tu si odličan. 3-4 sati, super, gledaš u cigu. Gledaju cigu, tako je. Pa ti su pravi model, nema za tako stavu. Tako je, 3-4 sati, malo spusti rukicu tu prvu. Tako je, tako je, i sad slažeš. Dakle, probaj da... Tako, tako. Tako, znaš kaj, stavio rukicu da drži, da vidi malo prstu cigu. Tako, odlično. A ovu drugu ruku meti od zgora, da se vidi na cigu. Još, još gore, još. Tako, e, to. Odlično, 3-4, super, odlično. Odlično si! Pa jeli, tebi je bolje s te strane, a? Gledaj u cigu, tako, u cigu gledat, ne tamo. Ko to privlači pažnju, nek se makne tamo djeca. Gledaj u cigu. Tako, 3-4. U cigu gledat, super si. Svjetlo malo bolje, malo se još izmakni tu ako treba. Jel, kužiš ti u ne gađaš ništa. Čekaj, sam se hodim. Ti slažiš tu kulu, kao, znaš? 3, 4, 5,